Na tu temu upravo razgovaramo sa meteorologom, gospodinom Đorđem Đurićem. Dobro jutro i dobrodošli urednik portala Telegraf RS. Dobro jutro. Sada sam nisam urednik, novinar Telegrafa. Novinar. Eto, ja uvek unapređujem nekako našeg gosta, ali eto, nađemo se, pozdravljamo urednike, ne zamerite nam. Alarmantna je situacija u Dubaju, crveni meteoalarm se oglasio. Šta je ono što možemo da znamo na samom početku razgovora, a posle smo spremili i detaljan prilog na temu? Da, pa evo, najvažnije je da je to sve prošlo i nažalost ostale posledice. Dakle, prvo svi što znamo da se za Dubaj vezuje pustinska klima. Znači, tokom cele godine vrlo malo padavina, čak i ono što padne je sasvim nedovoljno, tako da Dubaj godišnje u prosjeku dobije tek 70 litara kiše po kvadratnom metru, a imali smo slučaj, znači pre 2 dana, da je u jednom danu palo preko 100 u delovima Dubaja i 160 litara kiše po kvadratnom metru za manje od 48 sati, što se zaista smatra apokalipsom. Da li se zaista govori o tome da je Nacionalna uprava Ujedinjenih Arapskih Emirata za vanredne situacije i upravljanje katastrofama zamolila stanovnike da ostanu u svojim domovima i da izlaze samo u slučajevima krajnje nužde? S obzirom da smo negde i upoznati u infrastrukturu samog Dubaja, govorimo o neboderima, govorimo o višespratnicama, govorimo o soliterima koji imaju i nekoliko, čak i 20-30 metara svoje visine. Kako se odvija život u tim stanovima? Koliko su oni u stvari bezbedni? Da, tu je veći problem tlo. Znači, opet znamo da tlo u Dubaju je peščano, da je s jedne strane Persijski zaliv, s druge strane potpuno okružen pustinjom, tako da to zemljište nije pripremljeno, odnosno ne može da prihvati ogromnu količinu vode i iz tog razloga također oni nemaju ni te neke specijalne odvodne sisteme i kanalizacione koji bi doveli do toga da ta voda oteče, tako da je tu veliki problem upravo to suvo tlo i ta ogromna količina padina koja se sručila u kratkom periodu. Prognoze su zaista bile upozoravajuće, odnosno nekoliko dana ranije se ukazivalo da će doći do zaista velikih padavina, ne samo na području Emirata i Dubaja, već širom Persijskog zaliva. Znači, velikih problema je bilo i u Omanu, ogromne padavine su zadesile također i pustinjske predele Katara, Bahreina, tako da i zaista, evo i juče je taj oblačni sistem stigao čak i do Pakistana i Afganistana, i nažalost tamo je bilo i žrtava. Čini mi se u Omanu ima 18 da je ljudi poginulo, a znatno više u Pakistanu i Afganistanu. Da, to su strašni podaci ako govorimo o samim razlozima smrti, a ono što se govori jeste da ovo nije prirodna katastrofa, već da je uzrokovana. Govori se o sejanju oblaka. Šta je sejanje oblaka i da li je ono odigralo ovu ulogu? Kaže da to podrazumeva manipulisanje postojećim oblacima. Da, znači prvo da kažemo da delić vazduha kada krene da se uzdiže, on se hladi samim tim, odnosno širi se, hladi se, dolazi do kondenzacije stvaranja oblaka. I svi znamo leti kada provodimo na Crnogorskom primorju, nebo vedro, ali onaj prijatni vetrić koji duva sa mora kada naiđe na one visoke planine u Crnogorske primorje ne može da prođe kroz planine, već se vazduh uzdiže, i onda dok mi uživamo u moru, gore vidimo one bele oblake, često i pljuskove u planinskim predelima. Znači, oblak nastaje prirodnim putem, dakle, vazduh se uzdiže, hladi. Zasejavanje oblaka je metoda koja se primenjuje decenijama unazad, da se čestice sebroidida ubacuju u već nastali oblak i da dođe do nadjačavanja tih padavina. Ja zaista sad ne mogu da potvrdim da li je to slučaj, znači da se ogradim samo, da li je slučaj zasejavanja oblaka ovog puta bio rezultat tih ekstremnih padavina u Dubaju, ali same prognoze, znači znamo da se prognoze dobijaju pomoću moćnih numeričkih, matematičkih, fizičkih modela. Prognoze su nekih 5 do 7 dana ranije ukazivale da će doći zaista do tih vrlo obilnih padavina i ne samo na području Emirata, već kao što sam pomenuo u širom regionu. U prvim satima posle poplava neki korisnici društvenih mreža požurili su da negde pogrešno prepišu i ekstremne vremenske uslove isključivo skorašnjim operacijama sejanja oblaka u ovoj zemlji, ali raniji izveštaj Bloomberga sugerišu da su avioni za sejanje oblaka bili korišćeni u nedelju i u ponedeljak, ali ne i u utorak kada je zaista došlo do poplave. Da li to menja stvar? Pa ukoliko je došlo do zasejavanja, to je moglo da nadjača, kao što i sam proces i dovodi da nadjača već postojeće padavine, ali koliko ja znam, i kada dođe do toga, to se vezuje za neki manji prostor, znači manji region, a ne za tako širok region poput rastojanje od Katara preko Emirata i Saudijske Arabije do Pakistana i Afganistana je reda veličine 1000, 2000 i više kilometara, tako da je zaista reč o ogromnom, zaista ogromnom prostoru. Ono što se sigurno zna da su te padavine, opet kažemo, građujem se od da li su izazvane veštačkim putem, ali na prognostičkim modelima je bilo prisutno stvaranje snažnog ciklona. Ciklon je sistem niskog pritiska koji upravo dovodi do stvaranja moćnih oblaka, do mešanja toplog i hladnog vazduha, i upravo je ciklon doveo do vrlo, vrlo obilnih padavina, jakih oluja. Također Persijski zaliv u ovom delu godine se odlikuje vrlo visokom vodom, vrlo visokom temperaturom, što toplija voda, topliji vazduh, samim tim i su jače oluje, a vidimo da je poseban problem u Dubaju, pored kiše, da su bili ti snažni gremljenski procesi. Apsolutno. Evo, govorit ćemo i o tome. Naša novinarka Marija Janković, reporterka iz Niša, bila je na odmoru u Dubaju. Ja sam je naravno odmah kontaktirala da vidimo da li je dobro, kakva je situacija, kada je rekla da je dobro i da oni prosto nisu bili u samom gradu Dubaju kada se ovo dogodilo. Zamolili smo je za uključenje, ona je naravno pristala, međutim mi čitavo jutro ne možemo da stupimo s njom u kontakt, a upravo zbog ovih nepovoljnih uslova. Spremili smo prilog na ovu temu, pa hajde zajedno da pogledamo šta se to dešavalo u Dubaju. Obilne kiše zahvatile su u ponedeljak i utorak Ujedinjene Arapske Emirate i izazvale kolaps širom zemlje, a nevreme nije zaobišlo Bahrein, Katar i Saudijsku Arabiju, dok je u Omanu u poplavama nastradalo 18 ljudi. U Dubaju je u utorak u roku od 24 sata palo više od 120 mm kiše po kvadratnom metru, što je rekordna količina padavina koja se obično beleži tokom godinu dana. Ekipe hitnih službi rade na raščišćavanju puteva dok se procenjuje šteta koju je izazvala najveća količina padavina koja je pogodila tu zemlju za 75 godina od kada se vodi evidencija. Međunarodni aerodrom u Dubaju ima probleme i u radu zbog posledica nevremena, a i drumski saobraćaj još nije normalizovan. Nakon što je poplavljena pista na aerodromu u Dubaju, i dalje je na snazi skretanje, otkazivanje i kašnjenje letova. Neki dolazni letovi su nastavljeni u četvrtak, ali u celini Međunarodni aerodrom u Dubaju, veliki turistički centar, jedva da funkcioniše. U Dubaju su zatvorene škole, otkazani sportski događaji, a gradski tržni centri pretrpeli su ozbiljnu štetu, kao i pojedini putevi. Evo, ovo što smo vidjeli, ovaj tržni centar zove se Dubai Mall. Ja sam bila u njemu početkom februara meseca i imala sam prilike da se upoznam sa funkcionisanjem samog grada Dubaja. Oni su vrlo organizovani, ceo grad je vrlo urbanizovan, ima jako malo zelenih površina koji uopšte mogu da upiju vlagu. Odvodni sistemi nisu uspeli da se izbore sa ovoliko visokim nivom padavina. Koliko su Emirati, da li je ovo negde za njih bio test da vide koliko su spremni da spreče teške uslove i koliko su spremni da se sa njima izbore? Na neki način da, zato što svedoci smo, da kažemo, klimatskih promjena. Posljednjih nekoliko decenija raste globalna svetska temperatura. Svakako da se to odražava i na ove ekstremne vremenske, da kažemo, neprilike širom sveta, tako i kod nas. I kod nas također čest slučaj da iz suše naglo uđemo u kišni period ili obrnuto. Sećamo se, nažalost, i poplava 2014. godine. Inače, ono što je interesantno za Dubaj jeste da je ovo, znači, mislim, ovo se smatra zaista poplavama, odnosno situacijom koja se dešava jednom u 1000 godina. Čini mi se, od kad postoje merenja u Dubaju, to je negde od 49. godine prošlog veka, da se ovaj slučaj nije dogodio, ali ono što je interesantno jeste da u posljednjih par meseci je ovo već drugi, treći slučaj vrlo obilnih padavina u Dubaju. Doduše, ne ovakvog intenziteta, ali čak i tada kada je bilo tih padavina, dešavalo se da u delovima Emirata u jednom danu padne količina koja padne za godinu dana. Inače, ova količina koja je pala u Dubaju za dan do dva smatra se prosječnom količinom za 2 godine. Znači, njima se bukvalno sručila kiša u jednom danu za 2 godine. Mi pratimo i dalje razvoj situacije. Ambasada je u kontaktu i sa našim građanima koji prosto tamo žive, borave, privređuju i rade, pa ćemo imati informacije na tu temu. Hvala najlepše što ste bili gost našeg programa, na svim informacijama koje ste nam doneli.